Poštovanje, dobro večer. Pre dve godine sam stajao na ovom istom mestu u organizaciji festivala Ignet, kome se zahvaljujem što su me opet pozvali, i pred jednom drugom publikom, možda neko od vas bio tada tu, pričao o tome koliko je teško bivšem osuđeniku kad izađe da se uklopi u društvo i koliko je bivšem osuđeniku potrebna sigurna kuća u nekih par meseci posle izlaska. Večeras se ja vama svima ovde izvinjavam, ja sam pogrešio. Sigurna kuća, posle dve godine od tada, sa sigurnošću ja vama mogu da kažem, nije potrebna osuđenicima. Potrebna je našem društvu i trebalo bi da traje mnogo duše. Probat ću da vam napravim komparaciju. Pre dve godine, ja sam negde već bio tri godine na slobodi i uhvatio sam koncept svog života uz pomoć svoje supruge koja stoji danas tamo. I vratio sam socijalnu pomoć ovoj državi, a pošto niko nije hteo da me zaposle, otvorio sam dečju igraonicu. Poslao sam s pozitivnom nulom zbog toga što ni jedna majka u mom selu nije htela da pošalje ni jedno dete kod onog kriminalca. Danas, dve godine kasnije, ja i dalje postupujem sa pozitivnom nulom i dalje majke ne šalju svoje dete kod onog kriminalca i u principu jedini razlog zašto je držim je zato što ne želimo da bacimo dve godine rada. Pre dve godine, kad god se nešto desi u selu, dolazili su na moja vrata da pitaju gde sam bio tu noć, taj dan, u taj sat, u taj minut. Danas, dve godine kasnije, kad god se nešto desi u selu, dođu da pitaju gde sam bio tu noć, taj dan, u taj minut. Pre dve godine moja mlađa ćerka u preškolskom odeljenju je preplakala svoj rođendan zato što majke nisu pustile njene vršnjake da slave sa njom, jer ona je ćerka onog kriminalca. Pre pet dana moja ćerka je opet preplakala svoj rođendan u drugom razredu osnovne škole, jer majke i dalje ne puštaju njene vršnjake, niti je pozivaju na rođendan. Pre dve godine objavio sam knjigu, držao sam predavanja, išao sam i radio radionice da mladi ne bi se vraćali u zatvor ili dolazili po prvi put. Danas imamo porast stepena dečijeg kriminala, mlađeg punoletničkog i povratka nazad. I na kraju, negde pre dve godine, niko nije imao vremena za ovu priču bivših osuđenika, kao što ja ne vidim da i danas neko ima, sem Ignajta i retkih izuzetaka. Jedino što se promenilo u ove dve godine je ovo uniformu u kojoj ja stojim večeras pred vama. Dakle, pre dve godine nisam bio zapošljen. Danas stojim u uniformi IGB Automotive Komp, koja je nemačka firma i koja mi je pružila šansu. Znači, pažljivo me slušajte. Ne državna firma, ne državna briga, ne državna šansa. Nemačka firma, srpski pojedinci koji su uhvatili njihov način razmišljanja i nečija tuđa šansa nekog direktora koji sedi u Nemačkoj, hrani danas moju porodicu. E sad, molim vas da se zapitate. Zamislite, sada ste svi negde u inostranstvu bili, 15 godina, 13, 10, 12. Nebitno da li je to inostranstvo bolje od naše zemlje ili lošije. Ali ste našli tamo neki način života, živjeli i proveli određeni radni vek, bili zatvoreni sami sa sobom i vratili ste se u svoju otadžbinu gde ste ponikli. Došli ste u svoje selo, u svoje gradove, gde više ništa ne razumete. Gde vas neko procenjuje? Gde vas neko podcenjuje, gde neko raspravlja o vama, koristi vas kao pokaznu vežbu, ogovara vas, kleveće vas, maltretira vas psihički, ponekad i fizički. I tako je pre 15 godina, pre 10 godina, pre 5 godina, pre 2 godine, danas. Kažite mi, molim vas, koliko bi vam trebalo da opet odete u to inostranstvo? E zato i danas, i pre 20, i pre 15, i pre 10 godina imamo sve veći broj povratnika u srpske zatvore. Hvala vam puno.